Manifestacija Švitsko kulturno leto 2024. koja je počela Višnjićevim književnim susretima, završena je solističkim koncertom Aleksandra Vuksanovića, poznatijeg pod umetničkim imenom Aca Lukas. Nastup je počeo sa dobro poznatom numerom Nisam preživeo nevjerstvo tvoje, a brojna publika iz Šida i okolnih mesta mogla je da uživa u dobroj zabavi. Pre početka koncerta razgovarali smo sa Lukasom, kome je to bio prvi nastup u Šidu. Ovo je prvi put imamo koncert u Šidu, da? Pa lepo, vidim da je bilo dosta ljudi, bit će to lepo vreme. Svi su uslovi da bude dobro, da bude lep koncert. Šta može publika šidska i ostala koja je prisutna večeras da očekuje? Prvo dobra zabava, kao i uvijek. Mi to volimo da nam publika bude zadovoljna, da bude to, bude veselo, da se peva. Ko peva zlo ne misli, to je tako bilo. Šta reći, vaša dosadašnja karijera? Sublimacija, 40 godina skoro. Dobro, super. Ja sam zadovoljan u svakom trenutku svoje karijere, kad sam bio, kad nisam bio Aca Lukas i sada, i znaš, čovjek treba, muzika je umetnost i u njoj treba uživati u bilo kom periodu, nije važno sad da, gde si, da li si na nekom top vrhu ili si, ono, ja imam svoje ime i meni je dobro. Našeg sagovornika pitali smo i za umetničko ime Lukas, nedavnu saradnju sa Miroslavom Ilićem i novim projektima. Splava Lukas, 89. 90. 91. I ostalo evo i do danas? I do danas. Šta reći, nešto novo, vidio sam također da ste nešto radili sa Miroslavom Ilićem. Da, pa ima, dobro, tu, ja Miroslav mnogo volim. Stari kolega, kao klinac, velika mi čast da sam ušao snimio sa njim duet. Ovo je bio svašta nešto, radimo sad nešto novo, došli smo u neku fazu da malo nešto počnemo da eksperimentišemo, malo dosta i mnogo koncerata godišnje, nisu baš te godine da možemo da izdržimo baš to, taj tempo, tako da bit će svega nekih noviteta muzičkih i tako, nekih drugačijih malo koncerata, pravimo nešto novo, bit će svega. Da li ostajete i dalje u... Ne, iz klišara izlazimo. To je sigurno. Program Šidsko kulturno leto realizovan je uz podršku opštine Šid i pokrajinskog sekretarijata za regionalni razvoj, među regionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. Završen je koncertom Aca Lukasa i vatrometom, a koji će mnogi prisutni dugo pamtiti.